I posljedno ljudi, dobrodošli na ovaj video. Danas igramo šta? Šta reci? Exit 8. To je... Samo jedan Ok. moment. Treba da se smanji. Zašto je ljudima mojim prejako? Valjda, ne znam. Ja danas sam. Da. Mogu? Ja sam mislio da ne može se danas u ovoj igri. Ali okej, ipak može. Idem ja tamo da zapamtim. Samo da objasnim. Aj ti zapamti sve, idem ja da objasnim ljudima. Dobro. Poenta ljudi ove igrice da mi treba da pogledamo gde su anomalije. Anomalije. Ko ne zna šta su anomalije? Paranormalne stvari. Da. Tako da, Možemo da počnemo, ajde. da. Ono Ovo je sve tačno. Tako da možemo da krenemo i da kliknemo yes. Yes. Okej. Ajmo, već smo Jedan. prvo, tako da... Jedan, okej. Hello. Ovo mi Ovo nešto je- sporije hoda mi ono kao nešto. Ne, vrati se, mislim da nije tačno. Nije me tačno. On je Pa bio nije. srećan. Da, bukvalno. Okej, tako da... Okej. Sad mislim da će opet biti netačno. Tako Paranormalno. da, okej. Da, Vidimo da li nije. ovo je sve tačno. Ima... Je bio srećan po njegovoj faci ili... Bio srećan? Ili ovakva faca? Jel drži telefon u ruci? Da, drže telefon. Ali nešto mi ide ono kao, znaš ono, gaserski. Aj, vratimo se. Ne, ja mislim da je tačno. Turn back, yes. Dobro, ajde. Yes. Da. I da, pogrešili smo. I da. Ja sam... Okej. Tako da ljudi, sada ja mislim da je sve tačno, tako da okej. Ništa ne bi, Ili- ništa niste čuli. Mislim da čak možda ništa nije natačno. Sve, zašto ni čovjek samo tamo stoji? Mislim da nije treba da hoda. Pa možda je hodao ti, a nismo bili tu. Okej. We need to go other... Šta? Aha. Ja, mi smo glupi, ja. Zato što smo promašili pa smo trebali idemo tamo, a ne ovdje. Glupi smo ko dve tikove. Ali okej. Mi smo kod tikva. Pa ne tu! Da. Pa da, Treba tamo da idemo. ne, napisao je wrong way. Da, ja mislim da je ovdje sve tačno. Da, mislim da je sve ovdje tačno. Izgleda, brate. Vidim da li su vrata otvorena, da vidim da li fali kvaka negde. Ne, nema nigde kvaka. Sve je tačno, pošto sam gledao klipove. Da li je ovo bila upaljena? Yes, iskreno. Da. O, okej. Get to. Samo isključim tab. Oj, ovo je bata Bio crven spor. mesec. Bre, crven mesec. Ovde. Ili bio beo? Mislim da nije bio crven. Ja mislim. Vrati se. Ja mislim da nije bio crven. Go turn back, da. Šta? Opet, ne, Jeste, moraš bio ovdje crven. ideš. Moraš ovdje da ideš. Ne znam gdje treba da se ide. Crven mesec. Čekaj, su bile dve ove. Koje? Otvorena vrata, vraćaj se nazad. Uhu! Bež. Turn Kako back, to nisam duže yes. video. Ima da me gleda dok ja tražim šta treba da bude tačno. Jedan. Jok će biti dva. Aha. Okej. Šta? Gdje ideš ti? Okej. Crven ovo je- mesec. Ovo je Ovaj briše tačno. zube. Tako da... Čekaj. Da li vrata... Dobro, ne. Čekaj. Sva vrata... Čekaj. Što? bre. Sva vrata su Ova tu i sve. vrata nisu bila ovde. Vraćaj se nazad.
A to nisu bila pomerana toliko. Ne, mislim da su... A dobro, ajde, verovat ću ti, ajde. Šta sam Bravo. ti rekao? Zamisli, to je bilo tačno. Ta vrata su bila tačna. Vidiš da su ta vrata tačna. Vraći se nazad. Znači, ne da se vraćaš. Vidio sam samo u podu, brate, nešto. Samo se vrati nazad. Ali, brate, ja sam samo pogodio, ono... Čudno. Da, a ti nisi ni znao ni što je bilo netačno. Tako samo si lupio. Otprilike, da, Drži tačno. telefon, okej. Čekaj, jer nas gledao, jer tebe gledao bio. Okay. Učinilo mi se možda da nas je gledao malo. Da je tebe gledao. Ako da ne znam. Vidim koliko mi već imamo. Tako da... Ajmo, jes. 6 minuta. Dobro. Dobro. Yes. Ako smo pogrešili, ubićete. 4 broj, ajmo. Ajmo, možemo to, 100% ćemo preći. O, vraćaj se, teško vraćaj se. Teško, vraćanje, yes. I sad... Već smo na petici. Mi prelazimo ovu igru. Vraćaj se, ova linija Vraćaj nije se. tačna. Ha, ova linija nije tačna, već znam. Da, linija je već bila ka lijevu. Bukvalno. Matematiku nisu ovi završili. Aj malo. Ovo ništa nije tačno. Linija nije, ili nije na sredini. Pa nije bila na sredini. Nije bila. Je. Nije. Čekaj, malo da prepazim ovo. A, moj gleda. Ne gleda me. Tu je. Ok, ja ću samo da pregledam ove slike, da li nije nešto Je ovo tačno? loše. Ne, jest. Da. Ja mislim da je ovo netačno, ali, a kako ti kažeš? A sad ćemo vidjeti. Bravo. Nismo bili pravi za ovu. Vraći se nazad. Ba ne, vidi koliko slika ima onoga. Istih. Da, dental dosta pasta, su. druže. I ako ovo završimo, mi smo završili. Ja mislim da je ovo tačno. I joj. Sad, pazi detalj svaki. Pazi da li su svi posteri isti. Moj gleda. Ne, nije. Čekaj, od kad su ovdje gore imala vrata, vidi. Od kad su ovdje gore ima vrata ova. Bilo su. Dobro. Čekaj, Mislim, od kad su linije ovako? kako? Ovako, vidiš? Ovako položene. Da zar nisu uspravno bile? Ne, neću. Idemo napred. Da. Sad ako smo izgubili, ti i ja smo najveći glupani koji postoje. Ja sam ti rekao da nisu tako bile. Da, sad sam... Vraći se nazad. Ok. Si vidio crno na zidu? Da. To nije normalno. Ako se otvore na vrat? Čekaj. Ja ću prvo real quick. Da, ova dental pasta i ovo je sve tačno, tako da... Kaj ona udara? Čekaj, a na šta si ti mislio kad si rekao one linije? Na ovo gore, na plafon. Da. Okej. Ti kerijaš, druže, ovu igru, ti me kerijaš. Bukvalno te kjeri. Pamćenje mi je ko zlatna ribica, ali za igre su mi predobre. Beži nazad. Demon, be.
Ja bih voleo da vidim, znaš ono kada su oni kao youtuberi snimali i kao samo taj je išao 200 na sat i urio ih je. Jo. Koliko sam se tam cepio. Mhm. Što ti me vratio? Ne, ja se barem nadam. Je li mu kosa ovakva bila? Iš, Što ti mu dalje nosi telefon? Nosi. Pa ovdje je sve tačno, bre. Jeste, ovdje je sve tačno. ma druže, kosa mu je malo, neću da pričam šta mu je s kosom. Mater. Ajmo bre! Ovdje kerija, ne. A tek tajan. Ajmo. Dobro, tačno. Ja gledam ono. Oko. Vraća O, se. beži. Ja, šta je onaj? Nešto nam je crno iza leđa. Vidio sam nešto. Zamisli da je to bilo tačno. O, vraća se. Vraća se. Prvi put. Yes. Okej, Šest. samo nam još 2 fale. Odnosno 3, zato što ima na onom zadnjem Još čelu. 2 nam fale. Ne bre, ne trpe. No. Gdje je već ja? Netačno, vidi ovo. Sine, Dragoslave. Jovane! Vraći se nazad, bre. Bukvalno, okej. Sine, Dragoslave. Kako mi već snimamo? Snimamo 15 minuta. Snimamo 11, 12. Okej. Serija nova. Šta? On stane, nisam ni znao da on stane kad ga ti gurneš. Ne, stane. Stani druže, stao je bio, kurio si ga, vidi. Ali stvarno stane. Ala Ono. grafika. Jel on stane i Šta on gleda gleda? telefon? A da. Nisam znao. Šta on gleda kameru, druže, da li si sprljala ono? Lol. Sve je tačno. Da, Yes. ako nije Sad tačno. nije bilo tačno. Kako? Šta, brate, ono što nosi jaja nije bio tačan, ne kapiram. Bukvalno. Ovo sporije ide. Nije, nego mi nismo hodali. Ovako ide normalno. Ako mi sad izađe neki Jovan i krene da me ubija, neće biti dobro. A, beži nazad, gledam u leđu. Ja sam očekivao jednom da će njemu na leđima da piše help. Tako sam mislila da će jednom biti. Ja sam mislio da ćemo na leđima pisati ono nešto kao you die, ono kao die, dead. Neću. Čekaj, šta će se desiti kod mi skroz tamo? Beži nazad, Vrata! Beži nazad. Halo! Vidi ko gleda! Ko? Aj, idi tamo. Kao jump scare, Lol. Dobro, fora, stvarno. Što se ja bre vraćam Da, nazad? crno me napalo. Pa Si netačno izgubio. je, pa šta se ti... Bukvalno. I dalje gledam na kameru. Čekaj, ja sam FK. Ja sam divno. Uf, ljudi, to je to što se tiče ovog videa.